Čuli ste vest. Avion Boeing 737-800 kompanije China Eastern Airlines srušio se juče na jugu Kine. Nema naznaka da je iko od 123 putnika i 9 članova posade preživeo. I sad mi se pitamo šta je moglo da bude uzrok onakvog pada aviona. U goste smo pozvali Stevana Ignjatovića. On je pilot i on zna sve o tome kako jedan avion može da ima onakav pad. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ne sviđa mi se što se viđamo ovoliko često. Što? Dobrodošli, evo izvolite, u programu smo. Pa bit će toga još. Pa zato što se viđamo, vi i ja, uvek kad je neki problem, ili kada pada avion, ili kada su dojave o bombama, ili kada je neko prinudno sletanje. Dakle, nikad se ne viđamo da hvalimo nešto i da pričamo o dobrim stvarima, nego o lošim. A nešto su se učestile, jel? Ili je toga uvek bilo, pa samo mi nismo obraćali toliko pažnje? Toga je bilo uvek i nismo obraćali pažnju, a ja mogu da pričam i o lepim stvarima ako me pozovete. I to ste u pravu. Mislite da je do mene. Da, recite mi, dakle, avion poleće u 13 časova 11 minuta po lokalnom vremenu iz Kunminga, a trebalo je da sleti u 15.05 u Guangzhou. Avion leti na visini, to su, ja sve čitam u medijima što je bilo, na visini od 8.870 metara, da bi samo 2 minuta i 15 sekundi kasnije pao na 2.766 metara. U narednih 20 sekundi njegova poslednja zabeležena visina bila je samo 983 metra, što je izazvalo onaj vertikalni pad brzinom od 9.449 metara u minutu, to navodi Flight Radar. E sad hoću da mi vi sve to prevedete što smo mi pročitali. Prvo, je li relevantan onaj snimak koji mi vidimo, ja mislim da ćemo ga i mi pustiti, pada aviona koji ovako pada nosem na dole. Evo ovako, ja sam, znajući da ću doći ovde kod vas, juče popodne proveo tražeći raznorazne informacije i došao sam do nekih, mislim da ćete vi to moći. Evo, dajte vi meni, ja ću to pokazati. Samo mi recite šta je to. Pokažete i prikažete. Evo, na jednoj slici se vidi... Na kojoj slici? Na toj teget slici u vašoj levoj ruci vidi se putanja pada aviona. Znači, kako je on gubio visinu u jedinici vremena, to je ta slika, a druga slika prikazuje u vašoj desnoj ruci, prikazuje kako to izgleda grafički, kako je nacrtano pod kojim uglom je avion leteo ka zemlji. E sada, da bih mogao da vam pričam detalje. Znači ovako, ja sam leteo Boeinga 737 13 godina i na njemu imam jedno... Je li ovo običan Boeing 737? Ovo nije onaj Max? Ne, ne, to nije Max. To je jedan iz serije, znači od 300, 400, 500, 700, 800 i 900. Ovo je serija 800. Znači novi? To je avion koji je star 7 godina. Bio je u floti kineske kompanije 7 godina. I to je za avion koji ima životni vek 40 pa i više godina, u stvari beba avion, ako kažemo prema godinama eksploatacije. Ili u najboljim godinama, jer kad kažete beba, ne mislite da je sposobna za mnogo toga. Dakle, neka ovo bude... Pa beba nešćajstvo iznenade, tako da ovdje mogu svašta. Šalimo se malo. To je avion koji, da kažem, tehnički savršen, elektronska oprema savršena, i sposoban za letenje u svim mogućim uslovima. E sada, čitajući razne portale juče, ja sam došao do zaključka. Znači, to je moje. Istraga će pokazati svoje. Naravno, da. Kad se bude pronašla crna kutija, kad se budu pregledali parametri. Moje mišljenje je da je taj avion ili dobio gubitak brzine na toj visini, takozvani stalling. A zašto? Vreme nije bilo loše. High altitude. Ili je došlo do blokade komandnih površina, komandnih repnih površina, koje služe za snižavanje i za poletanje. To znači mogućnost da je došlo do
nekog kvara tehničke prirode, blokade tih horizontalnih površina na repu i gubitak brzine aviona. Ne bi bio prvi put. Poslednja katastrofa koja se dogodila gubitkom brzine na velikoj visini je bio francuski Airbus koji je na letu iz Južne Amerike za Evropu pao u okean pa su pronašli na 5000 metara dubine dole ostatke aviona. Dakle, razlog gubitka brzine na toj visini može da bude tehničke prirode i može da bude nepažnja pilota. Sada, ako... Pa zar nije na autopilotu avion? Pa jeste. Avion je na autopilotu, ali autopilot prima od čoveka pilota prima informacije, čovek pilot kontroliše autopilot mašinu i to je subordinacija ta dva pilota da bi let bio obavljen kako treba. Ali vreme je bilo lepo, videli ste. Dakle, vreme nije tema. Apsolutno, meteorološki uslovi nisu razlog pada aviona. Ako rekoh malo pre, da je mogućnost gubitka brzine na toj visini prouzrokuje jedan od momenata da će avion da krene ovako ka zemlji. A šta znači, dakle, da bi avion izgubio brzinu? Jeste. Šta mora da se desi u kabini? Pa mora da se desi... Mislim, mi to gledamo kao da je neko isključio tako motore. Ne. Ne? Ne. Motori mogu da rade i dalje, ali tamo neki uređaji koji se podešavaju da vam snaga tih motora obezbeđuje tu neku brzinu s kojom će avion da leti, je u nadležnosti pilota koji će da kontroliše i da programira kompjuter koji će to da održava. Ako je došlo do greške tehničke prirode, da je otkazao taj sistem, onda može da dođe do lažne indikacije na pokazivanja stvarne brzine koju avion ima. Pogledajte, to je taj snimak. To ste gledali juče. Da, to sam juče gledao. Je li to taj avion? To je taj avion. Je li moguće to? Tako da pada? Da. Pa to je, znači, van svih kontrola, da kažem. Apsolutno neupravljiva stvar. On od ozgo pada kao kamen. Na ovom snimku se ne vidi dobro, ali ja mislim da je tu došlo čak i do otpadanja repnih površina, komandnih repnih površina vertikalnog stabilizatora i horizontalnog stabilizatora. I tu, po meni, ispada da je to samo trup aviona koji kao jedna raketa juri sa neba ka zemlji dole. Šta je sa ljudima tog trenutka? Mislim, sad to možda zvuči to pitanje i grozno, ali u kom momentu ti ljudi u ovom padu gube svest? Pa, nema razloga da gube svest. Šta, nije valjda da, dakle, kad pada avion, hoćete da mi kažete da ste vi do poslednjeg trenutka... Hoću da vam kažem da su svi do poslednjeg... Da. Svi su do poslednje sekunde svoga života svesni onoga šta se dešava i vide da im nema spasa. Na ovom dijagramu, ja sam ga analizirao, ja imam utisak da su piloti u određenom trenutku pokušavali... Gde? Na koje tačke? Evo, pogledajte, recimo tu... Ovde, gore. Evo, pogledajte kako ide ta kriva. Znači, ide dole, pa onda u jednom trenutku se smanjuje taj ugao, pa onda opet se povećava, pa se evo, malte tu na nekih 10.000, ispod 10.000 fita, malte ne su, ima utisak da su uspjeli da poravnaju avion, da ga zaustave u tom sumanutom padu, pa onda opet dolazi do naglog obrušavanja. Što znači po meni da su tih 22 sekunde leta piloti pokušavali nešto da učine, ali bez mogućnosti da to i ostvare. U avijaciji je 22 sekundi nekad kao večnost, a nekad prođe brzinom svetlosti. Ovdje je sad pitanje po meni koliko su bile posade, posada aviona koliko je bila edukovana u smislu iskustva letenja na tom avionu. Jer gledajte, Kina... A zašto je to važno? Pa sad ću vam reći. Mislite i pilot, ja sve vreme... Absolutno, da. Dobro, Dara, mislite na celu ekipu. Da, mislim na pilota i njegovu... Jeste zna koliko je letao pre nego što se ovo desilo? Ja nisam našao podatak nigde. Nisam našao podatak o kapetanu i kopilotu,
Ali ću vam reći ovo. Kina ima neverovatnu ekspanziju u vazdušnom saobraćaju. Kini mesečno treba, po portalima koje ja pratim ovako zbog poslova, dobro. Mesečno treba 1000 pilota. Novih? Da. Ili sve ukupno? Ma, za njihovo tržište, za broj aviokompanija, za broj aviona koji imaju, Kini mesečno treba 1000 pilota da uposli. E sad, kad mi kažemo pilot, nijedna kompanija nema veliku korist od onoga koje je danas završio, a sutra dobio posao. Dobro, treba pilot sa iskustvom. Apsolutno. Treba pilot sa iskustvom. Sve je manje pilota koji imaju veće iskustvo. Jer danas postati kapetan u Evropi i u nekim zemljama, to je otprilike polovina vremena koja je trebala meni kada sam počeo svoju karijeru u JAT-u. A zato što je potražnja, da. Nije to, mislim, svugde se gubi na kvalitetu kadrova, pa tako i u ovoj industriji. Tu se ja slažem. Međutim, gubitak na kvalitetu u ovoj disciplini, životnoj, košta, evo vidite, 132 izgubljena života. A zašto insinuirate da je možda tema posada i neiskustvo posade, odnosno kapetana? Zašto ne mislite, mi juče recimo kad smo čuli, a potpuni smo laici, da je pao avion, mi kažemo, pa kako su ga spremili za let? Dakle, šta je sa tehnikom koja i sa ljudima, tehničkim osobljem? Ja vam malo pre rekao, znači, dve varijante. Ili greška koja je možda prouzrokovana ljudskim faktorom ili greška koja je prouzrokovala tehničkim. Mehaničari na zemlji i na tehničkom pregledu aviona, jer svaki avion pre nego krene na rutu, kapetan ga preuzima od tehničkog osoblja, potpisuje knjigu o njegovoj ispravnosti za let. A šta se pregleda pred sam let? Dakle, nema tu mnogo vremena. Pred sam let se vrlo malo pregleda, ali svaki avion ima cikluse većih pregleda posle određenog broja sati leta, posle određenog broja poletanja i sletanja i posle određenog broja, kako bih rekao, startovanja motora, ciklusa paljenja motora. Jer u tim avionima savremenim sad su bitni ciklusi koliko puta ste vi startovali avion da bi taj motor tog aviona bio 100% pouzdan. I šta vi kao pilot, u stvari, kada preuzimate avion od tehničkog osoblja, šta vi proveravate? Što ste vi piloti po pola sata, sat pre leta u... 45 minuta minimum u pilotskom sedištu. Mi pregledamo sisteme s kojima mi radimo, a to je unutra kompjuteri. Pri dolasku na avion, mi obiđemo avion pokušavajući da primetimo možda neku tehničku, odnosno da kažem fizičko neko oštećenje, tipa na stajnom trapu, da je izlizana guma, da možda negde curi, da se vidi da curi ulje iz neke... To vi pregledate, piloti? To mi gledamo. Mehaničari su ga pregledali. Mi nadziremo mehaničare. Ako vidimo da je sve okej, potpisujemo tehničku knjigu o ispravnosti aviona, ulazimo u svoje sedište, u pilotsku kabinu i onda počinjemo da rešavamo probleme, u stvari ne probleme, nego počinjemo da raznim podacima filujemo kompjutere koji pored nas upravljaju tim avionom. Dobro, znači postoji procedura neka koju radite svaki put je isto. Napisana procedura, da, to je takozvana pre-flight checklista. To traje, boga mi, po jedno 30 minuta, gde dolazi uporedna provera. Znači, ja radim, kopilot proverava. Kad kopilot njegov deo sistema obslužuje, ja proveravam njega. Kad usaglasimo obojica da su sistemi isprogramirani i provereni, onda kažemo, evo ruka, danas smo spremni, avion je spreman, uradili smo sve kako treba za početak. Koliko vremena je potrebno za tu proceduru? Minimum jedno 30 minuta. Toliko, jel da? Da. A recite mi, kada pročitamo da Nacionalni odbor za bezbednost transporta Amerike saopštava da je odredio višeg zvaničnika koji će kao akreditovani američki predstavnik učestvovati u istrazi o padu kineskog aviona, zato što je Boeing američka
proizvodnja. Dakle, predstavnici kompanije Boeing, General Electric i Savezne uprave za vazduhoplovstvo služit će kao tehnički savjetnici. To se dodaje u saopštenju ovog Nacionalnog odbora za bezbednost transporta Amerike. I prema tom međunarodnom sporazumu koji je inače potpisan, Amerika može da učestvuje u istrazi s obzirom na to da je avion sproveden u Sjedinjenim državama. Meni se čini, a vi me ispravite, na Netflixu film o Boeingu 737 MAX. Toliko, nema osobe koja danas, koju ja poznajem, a koja leti i koja kaže, jel Boeing? U strahu od Boeinga. Toliko je medijski napravljena loša slika o Boeingu u poslednjih nekoliko godina, koja samo Boeinzi padaju. Jel tako? Propaganda je čuda. Dobro, ali nije propaganda ako vam padnu samo Boeinzi. If Boeing, I'm not going. To je moje. Ako nije Boeing, ja neću ići. Razumem vas, da. To što će Amerikanci da učestvuju, to je normalna stvar. To je svugde u svetu. Međudržavni ugovori. General Electric znači da je avion bio opremljen njihovim motorima. Boeing, sama konstrukcija aviona, znači čovjek iz fabrike koja ga proizvodi. Oprema koja je unutra je verovatno mešovita kombinacija. Electric ili neke druge firme. I to je sastavni deo istražnog tima koji će proučavati, kad budu pronašli crnu kutiju, proučavaće kompletno sve podatke koje je ta crna kutija zabeležila, a to je otprilike jedno 200 informacije od trenutka prve izgovorene reči do trenutka izlaska iz aviona. Znači, sve vreme leta snima. A ste videli ono, isto, ne znam da li smo imali prilike da pustimo sad taj snimak, dakle, na mestu gde je pao avion, tu nema ničeg. Pa ne može ni da bude. Jer vi ako sa 700 do 800 kilometara, taj avion, kad leti, krstareća brzina mu je otprilike oko između 700 i 800 kilometara. Sad zamislite vi, ajde da prevedemo na naš, recimo, vozite automobil 200-300 na sat i zakucate se negde. Šta će da ostane od automobila? Barem neka olupina. Pogledajte ovo, ovo je stvarno... Ja sam gledao, jeste, ali kad pogledate da je taj avion imao onoliku možda količinu goriva još u sebi, to je jedna leteća bomba koja kad udari u neko tvrdo tlo, tu, Boga mi, nema šta da ostane sem delića, parčića i oni će od mesta udara sigurno jedno, možda na još nekoliko lokacija da nađu. 2-3 kilometra u krugu mesta udara pronalaziti ostatke aviona. Ali isključujete da je mogućnost da ovo bio samoubilački? Ne isključujem ni to. Jer kad pogledate, zašto vas to pitam? Dakle, ovaj grafikon kada pogledate, jel deluje kao da je neko pokušavao da se izvuče ili deluje kao da je neko išao u smrt? Meni u određenim trenucima, u određenim sekundama tu deluje kao da je neko pokušavao da nešto uradi. Znači da zaustavi taj sumanuti put ka zemlji, da proba da ublaži. Ono što dalje analizirajući to, pazite, taj avion raspolaže vazdušnim kočnicama. Mogućnost smanjenja brzine izbacivanjem stajnog trapa koji je mogao da podnese tu brzinu, a da mu se ništa ne desi. Pa kako se onda desilo ovo? To je onih 22 sekunde i to je ono o čemu sam ja govorio i ljudski faktor, gde pitanje koliko je iskustva imao kapetan, koliko je iskustva imao kopilot, koliko su oni zajedno proveli na tom tipu aviona. Ali znate zašto vas to pitam? Dakle, i u tim napadima koji stižu medijski na Boeing. Dakle, reći će vam neko da, odnosno pročitala sam u medijima da je ovaj 737-800 najčešći avion u svetu. Isto tako kažu da je to avion, model aviona koji je imao određene tehničke probleme, ali i vremenom su nedovoljne da bi se izbacio iz upotrebe i vremenom su ti problemi sanirani. Kad kažete problem u avionu, svi se naježimo. Ali smo isto tako gledali i filmove o Boeingu
gde, ne znam, vrhunski pilot, je li tako, može taj Boeing i kad mu crknu svi motori i kada sve prestane da radi, da on može i dalje da ga održava u vazduhu i da se polako spušta i da ga prizemlji negde bez motora. Pa kako se onda desi ovo? Sad dolazimo do toga. Znači, iskusan pilot je kroz svoj trening da bi postao pilot i postao iskusan, prolazio čak i tu varijantu, te vrste vežbe. Da vam isključe sve motore. Tako je. Jer taj avion je konstrukcijon je napravljen da može bez oba motora da jedri kao jedrilica. Imate slučaj da je kapetan Portugalac preko 250 milja leteo bez oba motora koja su se ugasila na 10.000 metara i uspio da sleti na jedan aerodrom negdje na Atlantiku, recimo tamo na nekom ostrvu gdje je bio aerodrom i on je uspio da ga sleti. Imate slučaj onog Captain Sullivana koji je sleteo Hudson. Tako je. Ali on je uspio to zato što je radio to i o tome razmišljao i osedeo, kako je on rekao jednom, razmišljajući šta ako se desi. I svoja neka saznanja prenosio na mlađe generacije pilota šta ako se njima desi. Sletio čovjek u reku, dakle, i to je isto film. Sletio u reku, spasio avion, spasio putnike, nikom ništa, bilo im je samo hladno. I kako, da, ali kako se upada, malo pre ste spomenuli, taj stol, i to često čujemo, dakle, ne daj Bože da se uđe u stol, ali to je sigurno pad. Pa to je gubitak brzine, progresivne brzine koju avion ima dok je na nekoj visini. To se vežba na simulatorima, pogotovo posle onog udesa koji su imali Air France-ovi piloti. Imali su najsavremeniji avion i imali su neiskusne posade koje su upravljali tim avionom, da nisu u trenutku mogli da prepoznaju koja vrsta problema se javlja i stvara i onda su nasumično onako pokušavali nešto da urade. Onda je avion pao u stalling, izgubio brzinu, krenuo dole maltene ovakvom istom putanjom i razbio se okean. I onda su ih pronašli dole, ostatke aviona. Dobro, ali gledali ste ovaj film na Netflixu? Jeste, gledao sam. I ovo sam još htio da vam kažem. Mogućnost ta samoubilačka ne bi me iznenadilo, jer ne bi bilo ni prvi put da je čovek u trenutku mu je kvrcnulo nešto i rekao doviđenja. Ali lako toliki avion? Ja, da. Lako je okrenuti ga na dole da se tako... Gledajte, u nekim urnom, da kažem, normalnim uslovima gdje smo mi trenirali na simulatoru, nenormalne trenutke koje mogu da se desi. U tom čuvenom emergency descentu, kada dođe do gubitka pritiska pa ili neki drugi razlog, avion je išao sa nekih 5000 fita brzine dole, to je 320 do 340 čvorova. Ovo je išao 370 sa duplo većim uglom poniranja dole. 5000 fita je neprijatan osjećaj i za pilota i za putnika. Zamislite 10.000 fita, to je duplo. To je, oni su bili malte nevezani, ono, na, kako bih rekao, na gurtnama su visili. To je ovakav ugao bio. E sad, imate slučaj da je pilot Air Egypt pre jedno 10 godina poleteo iz Njujorka, krenuo ka Egiptu i u jednom trenutku Allah je vagbar, vrr, bap. Sjurio avion u okean, dole u more, ubio 300 ljudi. Imate slučaj onoga što je poslije se ispostavilo da je lud bio German Wingsov, koji je isto uvatio i usmerio avion ka planini i ubio isto 140-150 ljudi. Koliko ste išli često kod psihologa, psihijatra kao... Pa ne, pa zato što smo mi i vi i ja smo pričali o tim psihološkim proverama koje prolaze piloti. E, gledajte ovako. U neko sretno vreme, kada Evropa nije imala toliki uticaj na ostale normalne zemlje, za koju smatram da je moja zemlja u kojoj živim i u kojoj sam živeo bila normalna, piloti su birani po posebnim kriterijumima ranga kosmonauta ruskih i američkih. Znači, 1974. godine, kada sam ja konkurisao da budem pilot, 2870 momaka širom Jugoslavije od Vardara do Triglava je došlo na konkurs. 25 nas je prošlo.
Od 2800? 870, 25 nas je prošlo. Iz Vršca je izašlo 19. U saobraćaj je posle godinu dana naš 16 počelo da leti. Usput su ljudi otpadali što zbog profesije, što zbog zdravlja. Onoga trenutka kada smo mi prošli vojnu lekarsku komisiju koja je trajala pregled za pilota 5 dana, gde vas je 12 lekara, specijalista vrhunskih, koji su završili posebnu edukaciju i u Americi i u Rusiji, gde se njihovi kosmonauti treniraju, trenirali su i gledali su nas. Danas je to postala banalna stvar da vi u Evropi... Ma čista formalnost da vam neko, jel? Jeste. Da vam upiše... Ja mogu da kažem. Mogu da kažem da je formalnost, jer ako će vas jedan lekar koji je od strane Evropske asocijacije za bezbednost saobraćaja verifikovan da može da vas pogleda, pregleda, odsluša, pogleda EKG, pogleda audiometriju. A razgovara neko sa tim pilotima danas? Ne. Jel prolaze te psihološke testove? Ne. Jel vas interesuje, mislim, kako su ti ljudi? Ne. Ne? Ne. Važno je da vidite, sad čak možete da imate i pomagala, da čujete, možete i slušni aparat da imate, da imate 2, 3, 4 stenta ugrađena. Nikakav problem nije. A to nije moglo nekad? Ne, nije moglo. Nije moglo ranije ni da pomislite kakva je ona bila čuvena priča da imate kvaran zub, a ne da nosite dioptriju, a da budete momak od 20 godina, a hoće da bude pilot. Što, ne može, šta? Pa nije moglo, ali kažem, sad može svašta. Sad može svašta. E sada, koliko će, da kažem uslovno, ljudi poremećene psihe da prođe te preglede, to je pitanje. Kao i u svakoj drugoj profesiji. Pa... Je li tako? Pa mislim, ne postoje te vrste pregleda. Pa ne postoje. Ne postoje. Vi ćete ono, ako ste neki administrativac sa nekim HR-om da razgovarate, ko zna o čemu, ali kad dođete da budete pilot, najmanje će sada, koliko ja vidim, najmanje se obraćate, odnosno psiholog i psihijatar, najmanje priča sa vama. Možda, ako vam da rešite neki test. S kim priča? Sa lekarom koji će da pogleda vaš EKG, koji će da pogleda vaš audiogram, koji će da vas odsluša da li imate pritisak ili nemate pritisak, da li dišete, da li ne dišete, koliko vam je možda spirometrija, doviđenja, pečat, sposoban za pilota. Znači, mi imamo sreće. Ali to hoćete da kažete, nije samo kod nas, to je tako u celom svetu ili je to tako kod nas? Upravo sam htio da kažem, kod nas je stepenica više u cilju... A mi smo bolji u odnosu na drugi. Upravo to. Evropa, ja očekujem da će jednog dana možda da primaju ljude koji imaju i kraću nogu. I jednostavno, Evropa je izgubila zbog želje da napravi hiperprodukciju kompanija kojima trebaju piloti. Evropa je, po meni, izgubila te neke osnovne kriterijume zdravstvene koje jedan pilot mora da ispunjava. Mi imamo sreću da je kod nas ostala još jedna generacija lekara koja će se pozabaviti malo ozbiljnije sa svakim kandidatom nego da završi samo papirologiju i da uzme određenu količinu honorara za to. Da, ali samo sam htjela da se vratim... sa tim pilotima, pa za mene, kako da vam kažem, ne za mene, za nas sve, pilot je pojam zdravlja. Je li tako? Pilot je... Pa vi, tako je, da. Pa jeste, znači vi treba... 68 za koji dan, ali ništa mi ne fali. Pa i ne deluje da vam nešto fali. Ali sad ste me zabrinuli da to više i nije tako. Ali dobro, nema veze. Recite mi, samo da se vratimo sekund na tu... Je li to danas narandžasta ili crna kutija? To je, u stvari, narandžaste boje ofarbana metalna kutija. Zove se crna zbog informacija koje ima u sebi. Koje nosi. Je li može da se desi da se ne nađe? Teško, jer ona je projektovana da izdrži izuzetno visoke temperature, preko 1200 stepeni. Projektovana je da može da bude na dubini od 3-4 hiljade metara
i da mesec dana odašilje... Znači, oni je vide negde sada na radaru, to je moje pitanje. Oni će negde locirati. Oni će negde locirati. Kad je budu locirali, pitanje je samo u kakvom stanju će je naći, s obzirom šta je preživela, da kažem. Taj udar, tu temperaturu, tu eksploziju, koliko će biti oštećena bez obzira na samu konstrukciju njenu koja je poprilično onako izrađena. Je li moguće, pošto mi smo danas u svemu u teorijama zavere, pa da budemo i u ovome, dakle, ako je taj 737 MAX koji je pao Indonezija i Etiopija u nekoliko meseci razmaka, Kina tada zabranjuje letilicu 737 MAX. I sad su sve avione ove serije zaustavili, prizemili su ih, dok se ne izvrši tehnička provera. Jeste, ali Kina ostavlja kao glavnu letilicu Boeing 737-800. Da. I sada ni ona ne valja. Teoretičari zavere bi rekli da se Boeing polako izbacuje sa kineskog tržišta. Gledajte, ja ne mogu da prihvatim tu vrstu zavere. Ono što je činjenica, Airbus je preuzeo primat i kod redovnih i kod čarter kompanija zbog svoje, da kažem, ekonomičnije eksploatacije. Ali ne zaboravite koliko je Airbusova se srušilo kada su oni krenuli u saobraćaj i serije 319 i serije 320. Mnogi piloti su izginuli u tim avionima, čak i probni piloti, čak i fabrički piloti su izginuli testirajući te avione pre nego što uđu u saobraćaj. A imate gomilu slučajeva gde su ti avioni ulaskom u saobraćaj opet padali širom planete. Kojih aviona je više palo? Airbusovih ili Boeingovih? Pa ja ne mogu da licitiram sada. Stvarno nemam tu evidenciju. Ne bih hteo da budem, da kažem... Dobro, ne, mislila sam ako znate taj podatak. Ne, nisam pratio, ali ono što je... Ako bi mene pitali šta bi ja radije leteo, ja bi radije leteo Boeinga i dalje. Stvarno? Da. Ja bi Boeinga i dalje radije leteo nego Airbus. Dok sam bio aktivan, ja sam trebao da budem u drugoj grupi pilota kojoj je ponuđeno školovanje za Airbus. I niste hteli? Ja sam odbio, ostao sam veran Boeingu do posljednjeg leta koji je bio 25. marta 19. godine i onda sam odšao u penziju. Evo sad slavite treću godišnjicu penziju. Da, da. Pa dobro, i dalje mislite ovo što ste rekli na početku razgovora, if it's not Boeing, I'm not going. Jeste. I dalje? I dalje. I gomila prijatelja mojih i drugara, ljudi s kojima se družim i ovi avijatičari iz malih ovih aviona, iz aeroklubova, svi nekako preferiraju Boeingu više nego Airbusu, jer Airbus, piloti u Airbusu su otprilike operateri na kompjuterskim sistemima. A pa vi to više onda zbog, kako da vam kažem, vašeg osjećaja, a ne toliko zbog toga što je Airbus nesigurniji u odnosu na Boeing. Ja i dalje mislim, zbog te količine elektronike koju on ima unutra i tih kompjutera koje ima unutra, da tu kad se često dogodi, kad se nešto pobrka, i on ima... Zabaguje i padne. Ima, da, i on ima tendenciju da se sruši ono. Indijci su imali velikih problema sa njim u početku, dok nisu shvatili da ta, zbog velike vlažnosti u pojedinim gradovima Indije, da ta elektronika počinje da greši. Pa su onda morali da prave posebne hangare sa rashladnim uređajima, da tu bude određena temperatura i da taj avion iz tog hangara izađe malte ne pola sata pre poletanja, samo da se putnici ukrcaju i da ide. U Boeinga to nije slučaj.
Ne preferiram i nisam ono agitator kao ja sad nešto Boeinga. Pa dobro, nema šta agitator, radili ste na Boeingu, normalno je da ga, ja sam leteo da ga više volite. Da, ja sam leteo i 727 i 737, to je 25-6 godina sam proveo u Boeingovoj floti. I tako da mi je on nekako i emotivno i profesionalno moje čedo. I čekajte, 3 godine niste vozili avion? Ne, letim male avione. A letite? Da, letim u aeroklubu. Kako se kaže? Ne kaže se vozim avion. Ne, nego letim avion. Letim avion. Da, letim avion u aeroklubu Trstenik. Tamo prijatelji su me, u stvari drugari i kolegi su me prihvatili kao najrođenijeg, kao da sam njihov. Za njih se i takmičim sada. Tako da ove posljednje 3 godine se bavim tim sportskim vazduhoplovstvom. Osvajam medalje ako mogu da se pohvalim. Pa naravno da možete. Šta ste osvojili? Imam ovako 3 srebrne i prošle godine sam postao prvak države u jednoj od vazduhoplovnih disciplina. To je jedna od najtežih vazduhoplovnih disciplina, to je izviđanje. Letenje gde morate da ispunite pravac, vreme i da otkrijete cilj i da se vratite nazad. I tu smo ja i kolega moj Dule Todorović iz Trstenika. Mi smo prvaci države u toj disciplini koje svi avijatičari kažu da je to najteža disciplina. Mnogo vam hvala i svaka vam čast. Hvala i vama što ste me zvali. I znate šta, uvek kada razmišljamo o tome da piloti relativno mladi odlaze u penziju, je li tako? I ja sam mlad, sa 65 sam odlazio u penziju i 60 godina radnog staža. Kako 60? Pa pošto imam beneficirani, piloti imaju beneficirani staž. Znači, ja sam 79. godine počeo da letim. 2019. sam otišao u penziju, to je 40 kalendarskih godina, plus 20 na otežane uslove rada i prošenja. A nije vam baš bilo ni toliko teško? Pa ja bih ponovio ponovno. E, dobro. Mnogo vam hvala na gostovanju i ajde, vidjet ćemo šta će biti sa ovim kineskim avionom. Pratit ćemo, da. U stvari, šta je bilo sa njim. Ja mogu da budem kod vas gosti kad su neke lepše teme. Moramo da vas zovemo kad budu bile neke lepše teme, nadam se da hoće. Ali zovite me i kad su ovakve teme, jer mislim da mogu da našem narodu koji je sve to shvata kao strašno nešto, da koliko toliko pojasni šta se stvarno dešava i šta može da bude razlog. Vidimo se uskoro ponovo. Hvala vam puno. Nadam se lepim povodom.